Dame i gospodo, uvažene kolege poslanici, poštovana javnosti, poštovani Srbi i građani Srbije, kako u matici, tako i u dijaspori. Postoje sednice koje su tekuće Narodne skupštine, postoje sednice koje se zaborave, ali postoje istorijske sednice. Upravo želim da naglasim javnosti da je ovo jedna od takvih. I kako danas budemo ovde govorili i kako budemo glasali, po tome će nas prepoznati i pitati nešto. Prema tome, neću biti ličan, bit ću načelan, svako ima svoju glavu, neka tom glavom odlučuje, neka tim jezikom govori i neka takve odluke donosi. Prva istorijska stvar koja se desila na ovoj sednici, to je da ovako šarenolika ideološki opozicija apsolutno stane u odbranu interesa svoga naroda i donese mu tračak nade i radosti. Radost bi bila velika kada bi i vi to prihvatili i narodu bi pao kamen sa srca. Ali to je vaš izbor i ja u to se neću mešati. Ne bi ovde da politički lamentiram, nego bi da politički definišem, jer ovde je mnogo toga rečeno. Ja se vama klanjam na briljantnim diskusijama. Bravo! Bravo! Trudit ću se da dam doprinos, a mnoge od vas molim, kao i moju Šapčanku, štampajte to. To je istorija. Tako se čast i kodeksi časti brane. I zato ova sednica treba da bude putokaz svim budućim pokoljenjima. Dragi moji, ja potičem iz porodice gde je etika i moral čast sve. Dolazim sa prostora jedini uz moju koleginicu gde će se rešavati to što će se rešavati i oni ne traže puno filozofiranja. Oni postavljaju pitanje da li će planetarni predator Rio Tinto doći da grize Srbiju ili neće. Ili neće. Mi u Narodnoj skupštini, narodni tribuni, moramo da damo odgovor. Moramo dati odgovor i to čeka Srbija. Molim vas, ne smemo stavljati ni jednim gestom, ni jednim zarezom bilo šta što će poremetiti bilo kakve odnose u društvu. Ja se Bogu molim, dosta je stradanja, dosta je zuluma, dajmo jedno mira. I ovde želim da kao političar demistifikujem šibicarsku igru, jer se kaže struka, struka, pod struka bila struka, rešila struka. E pa gospodo, polako. Struka daje savete, a mi političari odgovaramo. Ne odgovara struka, nju neće pitati niko. Ovde je moja glava i sve vaše glave će biti pred narodom. Pa da definišemo najviša, i ovo govorim zbog javnosti, oprostite mi intelektualci, ja se izvijem, ovo mora javno da zna. Najviša institucija, naučna institucija u Srbiji zove se Srpska akademija nauka i umetnosti. Narativ koji je stvaran da je neki akademik pošao pa skrenuo pod neki dud, pa ga neko pitao, nije tako. Gospodo, Akademija nauka, u njoj je 8 odeljenja, takozvana naučna odeljenja, tehnička, to je odeljenje za fiziku, geonauku i matematiku, hemijsko, biološko, tehničko, naučno, medicinsko i 4 odeljenja jezičko, umetničko, istorijsko. Ova dole nisu uopšte konsultovana. Zato, da vam pojednostavimo, odeljenja koja se time bave, ovom naučnom sferom, ona donose odluke. Prema tome, 22. sećam se dobro aprila, držao sam konferenciju za štampu, jako sam malo o ovome znao, molim vas za tišinu, gde me je neko pitao šta mislim o Rio Tintu. Rekao sam, čekam, jednostavno malo znam, šta će reći Srpska akademija nauka i umetnosti za Vidovdan te 2021. godine. Akademija nauka je odredila najveći živi autoritet iz te oblasti, recenzenta, profesora doktora akademika Vukosavića, da priredi zbornik i mišljenje od 300 strana. Molim javnost, molim novinare da zabeleže ovo. Jedini dokument koji ima stručni naziv, to je dokument Srpske akademije nauka i umetnosti od 300 strana. Taj dokument je nas izveo na ulice. Mi ne bi znali da izađemo na ulice. Oprostite, molim vas.
što ne znači da u daljem tekstu dođe do analitike, do sukoba mišljenja, ali mi nemamo drugog dokumenta od tog koji ga je potpisao profesor doktor akademik Slobodan Vukosavić. Drugog nema. Ja o drugom ne mogu da raspravljam. Na osnovu toga mi smo ovde gde jesmo i stajemo u zaštitu svega toga. O tome šta je Rio Tinto radio, ja neću da ponavljam kolege. Ja ću reći nešto što treba narod prosto da zna. Nigde u naseljenom prostoru na planeti, nigde gde je narod, gde postoje vodni potencijali, to ne postoji. Tačka. Nema dalje priče, bre. Idemo dalje. Pokušano je da se napravi, hteli su u Americi, u Nevadi da naprave jedan, ovo je ključno, molim da ne zaborave ovo da zabeleže, da se napravi jedan rudnik, ali studijom je dokazano da loše utiče na tetrebe. Prema tome, srpski narod je na nižem nivou od tetreba. Ko to želi, ja neću ništa drugo da kažem. Dalje, gospodo, nama se pripisuje da mi izvodimo narod, zloupotrebljavamo narod, a mi nemamo ništa. Nas su sklonili iz svih medija, oni imaju sve medije, sve opštine, sve budžete, sve imaju. Svu propagandu ovog sveta, samo su zaboravili na jednu stvar, da se desio kontraefekat i narod je se razlio. To se zove pobuna naroda. I to je opasno. To ne vodi dobro. Zašto ovo kažem? Jer u mom Šapcu, kad sam bio i kad sam bio u Loznici, od kad su gradovi napravljeni, onoliko ljudi nije bilo. Muk, tišina, zabrinutost. Mi iz opozicije smo smerno stajali sa njima. Pitao sam stare Šapčane, je li bilo kada ovoliko ljudi? Nikad dete u istoriji. Ti ljudi su zabrinuti. Ja vas molim, i kao izvestilac na kraju ću imati završnu reč svega ovoga, molim vas da znate, ta propaganda nije uspela da ubedi ni odbornike određene u Krupnju, gde je mesto, gde treba da bude mesto zločina, pa određeni na inicijativu naših odbornika iz POKS-a, iz SPS-a prilaze. Slično je i u Malom Zvorniku, gde je taj prostor. A ja ću postaviti jedno jako logično pitanje, jer neko video gradonačelnika Loznice zadnje 3-4 meseca. Jel ga video neko? Verovatno čovek zna da razmišlja i gleda kuće i šta će. To su stvari koje mi moramo da dobro analiziramo. I kad sam rekao da je se taj narod pobunio, to govori o svesti naroda, jer kad nešto preterate, onda i pregonite, onda to postaje vulgarno. Ja vas molim da jednostavno svako po svojoj savesti odluči. Neću da apelujem na nikog, svako će svoj život nositi i svako će pred narod izaći. Ja hoću da se čista obraza vratim u moju Mačvu ponosnu, ovo ona sluša, i da kažem, ja sam stao da vas zaštitim. Više nisam znao, više nisam umeo. Vas molim, iz vladajuće strukture, hvala vam kolege, hvala vam, budi ponosna Srbijo, imaš ovakvu opoziciju, i monarhiste, i leve, i desne, bravo Srbijo!